Moj brat Johnny specijalno za sve prijatelje Face-a, YouTube-e. Pesma za sve one koje vole svoje, a ja volim moje, i pesma sad ide za mene, a i tamo za neke koji se pronađu. Johnny, molim te, preuzmi stvar u svoje ruke i otpevaj tu jednu strofu za mene da otpevaš. Sestra kani brata na večer. Se ja kani brata na večera, hajde, hajde, brate, da večera me. Hajde, hajde, brate, da večera me. Večerajte, sestro, ne čekajte me. Ja sumijalo, sestro, omejana. Ja sumijalo, sestro, omejana. To je taj moj bilo za sve naše velike prijatelje. Veliki pozdrav od mene i Darka Antića, sve najbolje da ste živi i zdravi. Pozdrav.